uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege, veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam danas ovde sa vama. Najpre želim da vas pozdravim, da se zahvalim organizacionom odboru što je i stomatološkom fakultetu, što je grad Pirot i Dom zdravlja Pirot prepoznao kao domaćine koji mogu da učestvuju u ovako ozbiljnoj organizaciji. Uverena sam da će stručni deo proteći u najboljem mogućem redu, da ćete sva znanja i iskustva koje ćete čuti, odnuti, poneti sa sobom, primeniti u svojoj svakodnevnoj kliničkoj praksi i da ćete na taj način unaprediti svoj rad. Znam da vas čeka puno danas, s obzirom na program koji sam videla, zato neću da dužim, želim samo da vam poželim uspešan rad, uspešan 39. simpozijum i da vas pozovem da vi uživate u našem lepom, malom, ali lepom gradu. Hvala.